Poštovani mediji, poštovani građani, juče smo svi videli koliko je Aleksandar Vučić zainteresovan da se u istrazi o klanu Belivuk ne saznaju njegovi tragovi, da se ne sazna povezanost Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke sa ovom kriminalnom grupom. I zbog toga je na očigled svih poslao svoje jurišnike juče na konferenciju za novinare u Pančevu, gde sam se obratila ispred Srpske napredne stranke i gde sam želela da dokažem upravo tu najdirektniju vezu. Dodatna tragedija je u svemu što smo se juče uverili da mi opozicioni političari sada više ne možemo da govorimo slobodno ni na javnoj površini i da je Vučićeva diktatura do te mere u progresiji da sada svaki opozicioni političar ako želi da se sa javnog prostora nekome ili negde ili javnosti obrati, treba da strepi da li će Vučić poslati svoje jurišnike, batinaše, vikare, zviždače, da ga ometaju, da ga fizički ugroze, da ga gađaju koje čime. Zbog namere Vučićeve i Srpske napredne stranke da mi juče ne obezbedi čujnost i da građani Srbije i javnost ne mogu da saznaju upravo dokaze o direktnoj povezanosti Aleksandra Vučića i Belivuk klana iz Srpske napredne stranke, ja ću danas ponoviti te dokaze i nadam se da će, ako ne Vučić, a ono bar tužiloštvo, biti dodatno zainteresovano za njih. Juče sam prvo pokazala fotografiju ovog lica. Ona je nastala 28. aprila 2020. godine. Ne znam da li se dobro vidi. Ispred sedišta Srpske napredne stranke u Pančevu na ovoj fotografiji je Vladimir Grek. Za one koji ga ne poznaju, on izgleda ovako. I to je čovek koji je zajedno sa Belivukom uhapšen u ovoj poslednjoj akciji i nalazi se među osumnjičenima za ubistvo i druga teška krivična dela. Vladimir Grek je iz Pančeva i toliko se dobro pokazao svojim saradnicima iz Vučićeve Srpske napredne stranke da su ga zaposlili u javno-komunalnom preduzeću Higijena, prvo na određeno vreme, u aprilu 2019. godine. I zamislite koga je zaposlio, sadašnji gradonačelnik Pančeva, funkcioner Srpske napredne stranke Aleksandar Stevanović. Pošto se Grek toliko dobro pokazao nakon 28. aprila, kada je organizovao i izvršavao one jezive bakljade protiv opozicije u vreme vanrednog stanja i protiv Dragana Đilasa, kada se nesmetano kretao u večernjim satima ulicama grada, dok je svima nama bilo zabranjeno kretanje, dok ljudi koji su se kretali ili išli da podržavaju potom Dragana Đilasa, dobili su na desetine prekršajnih prijava, ova lica su em imala dozvolu za kretanje, i time otvaram pitanje ko im je obezbedio tu dozvolu, jer sigurno niste ni vi ni ja, a onda su nagrađeni. Vladimir Grek je konačno u decembru mesecu zaposlen i na neodređeno, odnosno za stalno, u javno-komunalnom preduzeću Higijena u Pančevu. Ponavljam, kada je zaposlen na određeno vreme 2019. direktor Higijene je bio sadašnji gradonačelnik grada Pančeva, Aleksandar Stevanović, funkcioner Srpske napredne stranke, a onda je Greka nagradio stalnim radnim odnosom, dok drugi ljudi ostaju bez posla, dok drugi ljudi odlaze iz ove zemlje, jer ne mogu da se zaposle, iako su visoko kvalifikovani, Vladimir Grek iz Belivukovog klana dobija zaposlenje od funkcionera Srpske napredne stranke u Pančevu. Dodaću vam još jednu novu informaciju. Jutro sam saznala sa pouzdanim dokazima da je još jedno lice koje je uhapšeno sa Belivukom, takođe iz Pančeva, Filip Ivanovski, takođe zaposlen u javno-komunalnom preduzeću Higijena i takođe u decembra meseca sa rešenjem na neodređeno vreme.
Znači, do pre 5 ili 6 dana su bili bratija, a sada robija, kada su se otrgli kontroli vrhovnom kumu. Kao što sam pomenula, usledile su bakljade. Ja ću vam pročitati nekoliko poruka uznemirenih građana Pančeva koji su nam pisali u to vreme, da biste još direktnije videli spregu između Srpske napredne stranke, koja je nalogodavac bakljada, i izvršilaca, među kojima su se našli i Belivukovi ljudi. Dakle, osoba kaže: znači, puštamo muziku svako veče sa ozvučenjem iz kuća i stanova. Ujedno snimamo i šaljemo u centralu. Te snimke plasiraju. Ja pitam, ko vas pritiska na to? Kako, čime? Šta bi se dogodilo da odbijete? Kaže stranka. Maltretiranje, psihičko zlostavljanje ceo dan ili danima. Pitam, znate li imena tih ljudi koji vas šikaniraju? Dodaje, bez lekova ne možemo, tresemo se na njihov poziv. Juče sam morala da obezbedim, a nisam. Juče, danas smo dobili da puštamo samo muziku i da šaljem snimak. Pitam, šta su vam rekli na to što juče niste poslušali? Kaže da ću dobiti otkaz. Sve ću vam podeliti. Naloga ima puno, juče je sa zgrade radio Savić Dejan sa bakljama. Pokušavaju da pokriju ceo grad. Pitam, možete li mi reći koje osobe vam prete? Osoba navodi: Aleksandra Timotijević, bila je šefica kabineta bivšeg gradonačelnika ispred SNS-a, Marko Mladenović, Nada Milanović, Željko Sušec, nekadašnji narodni poslanik, sada takođe funkcioner i direktor jednog pokrajinskog javnog preduzeća je bio, i čuveni Branko Malović, potpredsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke. Ono što je Vučić juče takođe pokušao da sakrije od očiju javnosti, da me spreči da pokažem i da dokažem o njegovoj povezanosti sa Belivuk klanom, jeste otvaranje atletskog stadiona u Novom Pazaru 2017. godine. Ovde vidite Aleksandra Vučića koji otvara stadion, koji je tamo, i ovde vidite ljude koji su njegovo lično obezbeđenje na samoj manifestaciji, koji se ovde, jeli, staraju o redu i miru. To su lica koja su identična onima, znači ovde ih isto vidite malo uvećano, evo izvolite iz Novog Pazara, vidite ovog prepoznatljivog, da kažem, čoveka bez jednog dela kose, i prepoznaćete ga na ovoj fotografiji kada su vaše kolege novinare, snimatelje na inauguraciji Aleksandra Vučića 2017. gurali, maltretirali i davili, iznosili kao da su stvari. To su ista lica, među njima je, kao što znate, KRIK identifikovao Branka Ranitovića kao pripadnika klana Belivuka. A ja se nadam da će tužiloštvo da nam da odgovore na ta pitanja. Ja sam iz medija uspela da saznam njegove inicijale, ali mislim da je vreme da dobijem odgovore na ta pitanja. Jer nije pitanje samo ko je davio novinare i ko je iz Belivukovog klana obezbeđivao lično Aleksandra Vučića. Pitanje je zašto Aleksandar Vučić sve ove godine ćutao, i ne samo ćutao, nego pomagao ovaj Belivukov klan. Uvek kažem, dok su mu bili uz nogu. A kada su se otrgli, onda im je proglasio rat, a za krivce obeležava slobodne novinare i nas, opozicione političare. Zašto Aleksandar Vučić ćutao sve ove godine? Nije se znalo da postoje snimci. Pa mi smo imali festival dokumentarnog filma na Pinku pre neki dan, sa audio zapisima i snimcima, gde jasno zaključujete da je došlo do likvidacije određenih lica. Pa koliko je ljudi moglo da bude u životu i da bude spašeno da Aleksandar Vučić nije ćutao i da nisu skrivani ti snimci, a sada su odjednom izbili na površinu. Sada kada je Vulin došao pa izvlači Stefanovićeve sakrivene snimke. Pa treba da čekamo ko će sledeći da postane ministar policije da bi izvlačio snimke koje Vulin sada sakriva.
budite sigurni, da i Vulin sada sakriva ono što mu ne odgovara. I to vrzino kolo nema kraja. Ali kukavica Aleksandar Vučić, koji ne sme da se suoči sa nama, ja sam ga više puta prozivala na duru, nije valjda da mu je ispod časti da razgovara sa jednom opozicionarkom, sa jednom ženom, pa to odbija, nego šalje ove svoje jurišnike da nas gađaju i da nas ometaju, jer on ne sme da se suoči sa nama, a ne sme zato što krije. Krije i uporno pokušava ispod tepiha da gurne svoje veze i svoje tragove, a izbijaju svakodnevno. Svakodnevno izbijaju tragovi, mnogo je svedoka, znate. Mnogo je svedoka. Mnogo su godina oni bili bliski. I mnogo su poslova radili za partiju i bratiju. Pa evo, bili batina partije i bratije protiv opozicije. Onda su bili dobri. A sada su, kada su došli na njihova vrata, što kažemo, kada je mečka zaigrala i pred njihovim vratima, sada su odjednom loši momci. Naravno da su loši momci. I trebalo je da budu uhapšeni ranije. Ili nije trebalo da budu pušteni kada su uhapšeni prvi put. Ali su bili pušteni. Mnogi ljudi iz te Belivukove ekipe, pa Aleksandar Vučić je objašnjavao da su fini momci koji nikada nisu kažnjavani. To su citati iz medija, niko ih nije izmislio. Prema tome, ja evo javno ovde sada pozivam i tužilaštvo da se konačno pozabavi svima koji su odgovorni u ovom kriminalnom klanu, svim saučesnicima, svim pomoćnicima, svim čuvarima, svim mecenama, svim ktitorima, svima koji su bili deo te mreže. Pa ne može Vulin da bude neodgovoran ili bilo koji ministar vojni, ako znamo da su 2015. i 16. Belivuk i još par ljudi vežbali gađanje na vojnom strelištu u istom tom Panču. Pa ko im je to dozvolio? Ko im je obezbedio te prolaz na vojno strelište? To je vojni objekat, nije javna površina. Znači, neko iz vojske mora da da odgovore na ta pitanja. A krivična prijava zbog toga postoji od februara 2017. I nikom ništa. Pa neće biti da se sada aboliraju i ministri i najviši funkcioneri zato što otkrivaju snimke koji su prethodno sakrili. Prvo ih sakrijete, pa onda ispadnete ozbiljni napadači na mafiju i na kriminalce. Pa vi ste ih štitili, vi ste ih napravili, oni su vaše čedo. Svih ovih godina. Ko je još trebalo da strada da bi se ovo dogodilo? Ili samo kada je ugrožen Aleksandar Vučić, onda možemo ozbiljno da se suočimo sa kriminalcima. A kada nas proganjaju, maltretiraju, priređuju ovakve skandalozne situacije, od bakljada do onoga što se juče dogodilo, onda nema veze. To se podrazumeva, valjda. To se očekuje od nas, da trpimo. To je sve u redu. E, zbog toga Aleksandar Vučić, kukavica, ne sme da se suoči ni sa kim od nas, jer će dobiti u lice sve ovo što sam ovde rekla, dobit će u lice da ga se ne plašim i da stojim ovde kao što sam stala i na ulici i kao što ću uvek stajati gde god poželim, a on treba da bude sastavni deo istrage i takođe davalac iskaza o svim njegovim vezama, tragovima i poslovima, da, i Srpske napredne stranke sa Belivuk klanom. Hvala vam. Koje informacije? Pa sve ove koje nam iznosite. Informaciju za Ivanovskog, ovo koje sam vam rekla. Ove fotografije koje pokazujete, govorite o povezanosti Belivukovog klana sa... Pa postoji snimak, ja sam vam rekla, fotografija je deo snimka koji je zabeležen 28. aprila kada je Vladimir Greko izlazio iz Srpske napredne stranke. Ja se zahvaljujem ujedno i građanima Pančeva koji su žrtve onakve tiranije kao juče. Tamo je bilo ljudi koji nisu iz Pančeva, koji su došli nama Pančevcima da govore da odemo iz rođenog grada. Pančevci nisu izašli na ulicu juče. Ali Pančevci znaju ko su ti ljudi. Ali imate potvrdu da su to ljudi iz Srpske napredne stranke koji su vas juče napadali? To su bili njihovi aktivisti, da. Hoćete li vi reagovati? Hoćete podneti tužbu protiv nekog tih ljudi? Ima se i ko su napadači?
Tomislav Lovreković je poznat istražnim organima. Tomislav Lovreković je već ležao u pritvoru mesec dana, kada je pre 3,5 godine meni uputio pretnje smrću. Razne, između ostalog zbog objave da sve Marinike treba ućutkati, prvo snajperski, onda artiljerijski. Dakle, očito mu nije bilo dovoljno što je ležao u zatvoru. Očito je osetio vetar u leđa od strane Srpske napredne stranke. Možda i nije formalno član te stranke, ali se osjeća sigurno među njima. Osjeća se bezbedno među njima. Osjeća da može da radi neometano ono što je juče radio. I naravno da je to organizovan događaj bio juče, da bi se ja sprečila da iznesem sve ove dokaze. Kažem, on je ležao u pritvoru, ali ohrabren svakako celom atmosferom, bio je iskorišćen za ovu bednu provokaciju juče u gradu Pančevu, tako da ja verujem da po službenoj dužnosti takođe postoji osnov. Prvi put kada je bio priveden i držan u pritvoru je takođe tužilaštvo reagovalo po službenoj dužnosti. Uvek se nekako zaglavimo u tom objašnjavanju. Ja mislim zaista da bi bilo naopako da tužilaštvo bude samo šalter gde oni koji imaju pravni interes, dakle mi građani, novinari, bilo ko ide kod njih da im odnese spremne neke prijave. Podsjetit ću vas da je po zakonu tužilaštvo dužno da čim dođe u posjed saznanja o kršenju zakona, o nekom krivičnom delu, da treba da postupa samo, da samo pokrene istragu, a ne da građani trče kao na šalteru tužilaštvu i da rade njihov posao. Zato uče školu i fakultet, da bi sami mogli da prepoznaju elemente krivičnog dela ili nečije ugroženosti. Kažete mi, kako ste se vi juče osjećali kad je ona kokoška poletala prema vama? Poslednjem da baš niste očekivali, tako nešto. Pa znate šta, kada vidite profil ljudi, kada vidite lica koji su se tamo okupile i kada vidite Tomislava Lovrekovića, između ostalog, na primjer, i Aleksandra Čupića iz jezivog, lažnog i propagandnog portala E-Vršac, na primjer, jasno vam je da će biti provokacija. Ja sam očekivala provokacije. Ali baš tako. Ali ovakve namere i ovako smišljen plan, jer taj čovjek je došao sa kutijom, jeli, pa je to bila cela jedna tirada, vidite s jedne strane koliko su ljudi, nažalost, izmanipulisani. Meni je bilo žao tih penzionera iz Srpske napredne stranke. Meni iskreno njih bilo žao. Jer oni nemaju pojma zbog čega su došli, osim da izvikuju dve reči koje im je neko rekao. A provokatori su bili ljudi koji nisu Pančevci. Znači, Lovreković koga su doveli iz Novog Sada i Čupić koga su doveli iz Vršca. To su bili provokatori. Koji su počeli prvo da insceniraju, da ih se koškaju nešto sa nama, kao mi njih napadamo, oni su nas opkolili. Ne znam kako je bilo ko mogao da ih napadne. Ali je to, u jednom momentu sam isto rekla, znači tragedija u progresiji ove diktature je da vi zaista više ne znate da li kada izađete na ulicu. Ono na što mi upozoravamo godinama i apelujemo na Vučića, ne čini više čoveče to, spreči ovo. Ali vidimo da je on generator tog govora mržnje. Kao što je Maja Gojković bila generator govora mržnje u Narodnoj skupštini, tako vam je Aleksandar Vučić generator mržnje u celom društvu. On deli društvo, on svađa ljude, on laže, on spinuje, on podmeće. Pa juče je 2 sata pre moje konferencije sazvao hitnu vanrednu konferenciju za novinare, da bi iskoristio da nas ponovo optuži za laži. I ni tomu nije bilo dovoljno, nego je poslao ove vikare i zviždače i nasilne ljude da bukvalno fizički pokušaju da nas ugroze. Ne znam stvarno šta sledeće treba da se desi. Šta te, ili treba još neko kao što je Belivuk likvidirao i kasapio ljude, ili to treba da se desi? Da bi reagovao Vučić i ova država. Ili reaguju samo kada je on u pitanju i njegova porodica. Da li će vas ovako ponašanje juče sprečiti da i dalje držite konferencije na otvorenom, odnosno kad ih najavite ispred određenih ustanova,
Ili ćete nastaviti? Naravno da me neće sprečiti. Nikad me ništa nije sprečilo. Pa neće ni jučerašnje događaje. Očekujete da reaguju možda neke... Namerili su se na pogrešnog političara. Žene iz stranke, iz vlade. Ima sad puno žena, jel, preko 50%. Kako je Pa zanimljivo je, da, zanimljivo je, moram da kažem da se ni Ana, ni Gordana, ni sve dame iz izvršne vlasti, da nisu naše za shodno da se oglase, ali to vam je isto dokaz da one znaju da Vučić stoji iza cele ove organizacije, da zato ne smiju da pisnu. I da i one isto znaju da je on do grla umešan u jačanje klana Belivuk. I zato niko ne sme da pisne. Da li ćete možda posebno napred prijavljivati svu policiju? Pa je onda ona dužna da vas vidi. Prijavite održavanje javnog skupa. Ali to nije javni skup, znate, javni skup podrazumeva i neke druge norme, podrazumeva obezbeđenje, podrazumeva redare, podrazumeva određen broj okupljenih, ja ne pravim javni skup. I naročito sada kada su mere još protiv korone aktuelne, dakle ja ne pravim, konferencija za novinare nije javni skup. I ne znam zašto mi treba da budemo u situaciji da se dovijamo, da izmišljamo načine kako ćemo da organizujemo pobogu konferenciju za novinare na javne površine. Zašto ne? Jer policija... Pa zato što to nije javni skup. Ja ću vas samo obavestiti, možda, pošto ste pratili u više navrata moje konferencije na Otvorenom, verovatno ste primetili policajce u civilu u Beogradu svaki put, a vrlo evidentno od kada me je fizički napao Draško Marković ispred Telekoma, jedan od direktora. Dakle, od tada su zaista revnosni i bdiju, što bismo rekli. Ja nisam juče imala te informacije za Pančevo. Mogla sam nasumično, iz nekog iskustva, da zaključim da je bilo nekoliko policajaca u civilu. Ne mogu da tvrdim da su to oni. Inače nam se i jave, mislim, prosto znamo za eventualno neki rizik i onda znamo kome da se obratimo, ako do toga dođe. Juče se to nije dogodilo. Kažem, nasumično mogu da zaključim da je bilo nekoliko policajaca u civilu, ali oni su, po onome što ste videli i sami, ostali nemi naprosto na sve to što se događalo. I onda možemo čak da se pitamo čemu su policajci u Pančevu služili. Koga od koga da brane? Srpsku naprednu stranku od mene ili obrnuto? Da li očekujete da će probati da spinu ovaj skandal s obzirom recimo na govor Nebojše Bakareca i učupraviti gde je probao da poveže Dragana Đilasa sa Veljom Nebojom? Ja sam slušala, mislim Bakarec je, kako da vam kažem, stvarno neću komentarišem Bakareca. Oni samo ponavljaju ono što Aleksandar Vučić prvo iznese na konferenciji za medije, a to je taj pokušaj juče u podne da nas i Dragana Đilasa i mene involvira u neke kriminogene ili inkriminišuće sadržaje. Mislim, neće mu proći. Toliko ima dokaza, toliko ima tragova. I ja ne želim da postanem šalter tužilaštva i policije. S jedne strane mi znači što građani imaju poverenje, pa šalju meni te fotografije, snimke i sve do čega dođu. Ali to je onda pitanje za tužilaštvo, zašto nemaju poverenje u tužilaštvo. To je pitanje za policiju, zašto nemaju poverenja u policiju, da njima to pošalju. Pa mi smo došli u situaciju da se građani plaše policije, da ih se ne plaše samo kriminalci, nego da ih se građani plaši. Kad vidite policajca, ne znate da li da mu kažete koji problem imate, jer ne znate da li će da prodaje informaciju, da li će da je zataška, gde će ona da stigne, da li sledeći put kad sretnete istog tog policajca možete da očekujete nešto gore ili ne znam ni ja šta. To iščešenje koje je rezultat saradnje Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke sa kriminalnim grupama je do toga dovelo da kriminalci imaju poverenje u policiju. A građani je se plaše. Osim, kažem, kada mečka zakuca na njegova vrata. E, onda idemo u raskrinkavanje. Pa neće biti. Negovali ste ih, kao čedo ljuljali, hranili, obučavali, finansirali. I sada smo mi krivi. Pa neće biti.
Dokaza ima koliko hoćete, ja ću nastaviti da izlazim sa dokazima. Nemojte da imate nikakvu dilemu. A stižu. Evo, neposredno pre konferencije su takođe stigli neki dokazi, ali ima vremena za to. Hvala.